Gledali na Megdanu, u plavom uglu, četvrti put među nama, momak koji je preko Megdana stigao do KSV-a, Miloš Janičić. Idemo odmah na treću borbu, Miloš Janičić je tu pred nama, još jedan vrlo talentovan mladi borac koji stiže iz Podgorice i koji je onako vrlo interesantan, ostavit ćemo priliku sada da ga gledamo. I ono što si već napomenuo, svi moraju da prođu, posebno MMA, da taj ulaz bude kakav treba i da bude namazan vazelinom da bi se smanjila mogućnost pobjede. U crvenom uglu je jedini borac sa ovih prostora koji je imao hrabrosti da se suprotstavi Samatu Emilbekovu. Iz Prijedora nam stiže Ivan Šakić. Evo Ivana Šakića. Ali umesto njega pismo joj je stiglo od sina Ivan Šakić, predstavnik Fight kluba. U uglu Janičića smo mogli pored Miloševića primetiti Džankića, takođe šampiona jednog od regionalnih organizacija iz Crne Gore, što govori samo da Janičić ima vrlo iskusan ugao iza sebe i vidjet ćemo upravo treću borbu po redu. Da, MMA borba. Tačno, u kom pravcu će se odvijati, s obzirom da se radi o dvojici tvrdih i žustrih boraca. Da, evo ponovo da ih razlikujete, Šakić ima crvene rukavice, Janičić plave. Janičić uzima leđa. Odlično. Sada napada Janičić. Vidimo da je dosta snažniji i tvrđi u ovom rvačkom duelu. Mada evo ni Šakić ne zaostaje, lepo se brani. Tačno. Scrolluje, što bi rekli ljudi, jako dobro. Sada on pokušava i evo udarca. Da, promenuto, ali odmah menja tu svoju korist. Janičić dolazi do obaranja. Janičić, evo možete sada primetiti iskustvo, znači to ovde nema ovde žurbe. Analizira se pozicija u kojoj se borac nalazi i na osnovu toga se bira dalja taktika, da li će to biti udarci ili gušenje. Vidimo odličan zahvat Janičića i pa da, tako brzo. Neverovatno kakav kraj, svaka čast. Vidimo da se nervira Šakić, ali nema razloga za to. Da. Miloš Janičić je fantastično odradio svoj deo posla. Čini mi se da je posečen bio Janičić, vjerovatno prilikom jedne razmene sudara glava. Ali ono što je jako bitno kod Miloša Janičića, koji je pobedio, evo ovde čisto da kažem, sačekao je svoju priliku, uhvatio prepad Šakića i završio jako brzo ovim gušenjem. Nije žurio, iskusno je odradio borbu, pobedio je, vidimo da se njemu na kada je nalazio vazelin, znači da je prilikom nekih ovih razmena došla i posle Potina, što znači da je dobro što je završio borbu što pre da se ta povreda ne bi dalje proširivala. Da, vrlo uspešan Miloš Janičić, ovo mu je peti nastup. Evo sa svojim trenerima. Na Megdanu, inače pehar mu je dao Bogdan Grba, ali tako? Da, i peti nastup na Megdanu, peta pobjeda. Mislim da će direktor biti jako zadovoljan da će ga zvati dalje, obzirom da je izuzetno kvalitetan. Neporažen je